Sa nama je danas Pavle Gombac, staropazorčanin, momak od 26 godina, završio je računarski fakultet u Beogradu, osnovnu školu u Staroj Pazovi, bavi se bioinformatikom, instruktor je ronjenja, talentovan je za muziku, ali to će sve biti teme našeg razgovora. Dobrodošao. Bolje vas našao. Da prođemo malo hronološki kroz ovu priču što sam najavila, počinjemo znači od Stare Pazove i osnovne škole. Jeste. Pinki, je li tako? Pinki. Kako su ti sećanja na to? Nije to bilo tako davno, ali... Pa nije, ali mnogo stvari se desilo od tada. Dobro. I onda puno novih osoba, puno novih lica, puno novih škola, jel? I onda sećanje na Pinki mi baš nije najsvežije. Imao sam sjajnu učiteljicu, Zlatuška Stanišić, koja je bila fenomenalna od prvog do četvrtog razreda. Puno ljubavi nam je podarila svom odeljenju i baš super mi je bio i razred. Zaista smo se dosta i družili. I dan danas imam kontakte iz razreda, ne u meri u kojoj bi možda voleo da imam, ali valjda smo, to je teret naše nove generacije, ne družimo se toliko koliko su se generacije ranije družile. A lepo je to da se ipak družite i srećete. Sretnemo se, kažem ponovo, ne toliko često, ali sretnemo se. Da. Kasnije razredna starešina je bila Vidosava Ilić od 5. do 8. razreda, isto. U tom nekom periodu je došlo do one podele na Pinki i Simeona Ranicki, pa smo se tu malo pretumbali u razredi. Tako da neki novi ljudi su došli, neki su otišli. Zotišli, tako, dobro. A srednja škola, šta si srednja škola? Završio sam elektrotehničku školu u Zemunu. Da li sam želeo da završim u elektrotehničkoj školi kao prva želja? Ne. Desilo se tako nekako sticajem okolnosti. To mi je bila čak, mislim, 11. želja na onoj listi želja koja se popunjava na kraju osnovne škole. Međutim, ispostavilo se na kraju, kroz školovanje u toj elektrotehničkoj školi, da je to bila stvarno dobra odluka za mene, jer sam tada počeo svoje školovanje na oglednom smeru informacione tehnologije. I tu taj smer informacionih tehnologija je stvarno bio super što su nas učili zaista te neke osnove programiranja koje su mi na fakultetu kasnije mnogo pomogle i mnogo značile. Mnogo lakše sam davao ispite i tako. Odlično. To se putao, pretpostavljam, za Zemun. Jesam, i tako izgleda vlastom. Za organizaciju tvojeg života. Da. Sad imaš 26 godina i već si 3-4 godine zaposlen u istoj firmi. Jeste, da. Radim u jednoj kompaniji, španska kompanija je u pitanju. Radim u Sloveniji. Zove se Universal Diagnostics. Ono čime se mi bavimo je pravimo test za ranu detekciju karcinoma debelog creva, kolorektalnog karcinoma. Međutim, tako da iz krvi prepoznamo te, hajde da ih nazovemo, markere kojima možemo da odredimo da li osoba ima karcinom ili ne. Čak možemo u stvari da odredimo i neke prekancerogene faze, kao što su adenomi, gde u stvari onda možemo da otkrijemo karcinome u tim najranijim fazama i sam procenat izlečenja je onda mnogo, mnogo veći. Trenutno jedini način otkrivanja kolorektalnog karcinoma je kolonoskopija. Kolonoskopija je pacijenti, nažalost, mislim, niko to nije prijatan pregled, malo je invazivnija metoda, tako da ni pacijenti ni lekari ne vole da rade kolonoskopije, tako da taj naš test koji razvijamo bi bio veoma značajan da se karcinom otkriva u tim nekim najranijim. Znači, to ima i nekog istraživačkog delovanja. Ti si bioinformatičar. Jeste, da. Šta je konkretno tvoj posao? Bioinformatika je spoj statistike, matematike, malo biologije i dosta programiranja. To je tako nekako jedna luda kombinacija. Nadam se da ne zamerate što kažem luda, jer zaista je onako... Slikovito je, da. Znate kako, bioinformatika je oblast gde vi imate jako puno nekih alata s kojima vi pokušavate da izvučete što više iz tih podataka koje dobijate iz laboratorije. Ti podaci najčešće nisu u nekom dobrom obliku, najčešće morate puno predprocesuiranja da uradite na njima da biste na kraju uspeli da izvučete neku srž iz samih podataka. Tako da to je zanimljiva oblast. Dobro, time si se bavio i brend što si se zaposlio u toj firmi. Jesam, delimično. Da. Počeo sam da svoj prvi posao, odnosno prvu praksu koju sam imao je bila u kompaniji Seven Bridges Genomics. Oni se danas više ne zovu tako, zovu se Velsera. Jedna veća kompanija ih je kupila. Ono što sam radio tamo kao praktikant,
to jest čime se kompanija bavi je to da oni razvijaju jednu platformu gde univerziteti, biološki istraživački centri, tako institucije koje rade istraživanja mogu da koriste tu njihovu platformu za pokretanje tih svojih istraživanja, zato što najčešće takve manje institucije, univerziteti, nemaju velike računare sa dovoljno moći. Dobro, činim se neke usluge u tom smislu. Da. Kako si došao do te firme? Ti kažeš, radiš u Sloveniji, prvo promenio si, dobro sad i to je posebno pitanje kako si se snašao tamo, da. Ali kako si prvo došao do tog zaposlenja? Pa, u pitanju je bio konkurs na internetu, zapravo na LinkedInu. Jedna devojka, žena iz njihove firme objavila konkurs. Meni je učinilo se kao sjajna prilika, ja sam aplicirao tada. Međutim, zanimljiva je priča da me nisu zaista odmah ni pozvali, nego su me pozvali možda nakon godinu i pol ili čak možda i dve godine. Jer, u stvari, moja kompanija je startup. Ja kada sam počeo da radim u svojoj kompaniji, ja sam došao kao 23. zaposleni. Trenutno nas ima oko 115-ora, tako da u zadnjih 3,5 godine smo zaista puno, dosta porasli. Ono što je zanimljivo u vezi tog zaposlenja je to da u prvoj godini svog rada radio sam kao freelancer za trenutnu kompaniju, u stvari preko jedne treće slovenačke kompanije koja me u današnjem slengu outsourcovala za kompaniju za koju trenutno radim u Španiji. Delo je komplikovano, ali funkcioniše jednostavno, da. To je valjda današnja realnost, tako, da. Ono, nove kompanije, start-upovi. Dobro što je bilo potrebno, što se najviše, recimo, pretpostavljamo da slušaju mladi ljudi, ambiciozni, da. Što je potrebno, što su tražili na tom konkursu, kako se ti znanje i veštine trebao da imaš? Da. Pa, konkurs je bio dosta jednostavan. Znate, moj taj prvi razgovor, obzirom da je startup bio u pitanju, razgovor je bio odmah sa šeficom celog naučnog odseka, tako da je ono ubrzo, kroz možda 15 minuta našeg razgovora na tom mom prvom intervju, mogla da utvrdi koje je nivo mog znanja, obrade takvih bioloških podataka, koliko iskustva sam imao od ranije. Tako da nakon nekog tog početnog intervjua, koje je trajao možda jedno pola sata do 45 minuta, da smo razgovarali o tom nekom mom pređašnjem iskustvu, nakon toga sam dobio jedan tehnički intervju gde sam razgovarao sa sada osobom koja je bila malo više iz moje branše, kada kažem iz moje branše, mislim sa pozadinom računarstva, jel? Računarskih nauka. Da, da. I nakon tog drugog intervjua, treći je bio gde sam dobio zadatak koji sam trebao da rešim i onda nakon tog uspešnog rešavanja tog zadatka, oni su bili veoma srećni s tim kako sam ja napravio to rešenje i ponudili su mi posao. I... Dobro, ima u tom poslu nečeg kreativno, da li nalaziš i taj moment? Da, pa znate kako, jeste kreativno. Umeđu vremenu ja sam počeo kao bioinformatičar, trenutno je moje zvanje računarski biolog, nije moderan je posao, pa jako puno se, kako da kažem, zvanje, titula menja. Trenutno se zvanje bioinformatičar povezuje malo više sa tim statističkim delom, znači obradom samih podataka, dok računarski biolog, ono što trenutno radim, je kreiranje tih cevovoda, kako se nazivaju na srpskom jeziku ili na engleskom pipelines, koji obrađuju u stvari sve te podatke. To je u stvari kodiram, dajem instrukcije računaru kojim redosledom da procesuiraju i pokreću manje skripte i programe, tako da u stvari na kraju dođemo do onoga što nas najviše interesuje. Pretpostavljam da je engleski jezik bio obavezan. Da, da. Engleski jezik je definitivno. Da se zaključiti. Da. Dobro, u pripremi za ovaj razgovor rekao si mi da si zaključio sada nedavno ugovor koji ti omogućava da ne budeš stalno na radnom mestu, tako da kažemo, da. Nego da radiš ovo što je isto popularno u savremenom svetu, online. Jeste. I sad kako to izgleda? Koliko moraš da si tamo, koliko možeš da radiš od kuće, uslovno rečeno, ili odakle god hoćeš? Da. Pa to mi je od ovog bila želja. Uvek sam gledao te neke emisije o tim digitalnim nomadima i kako ljudi žive fenomenalne živote. Ono, na jednom kraju sveta rade za drugi kraj sveta i nekako sam se uvek vodio ka tome da postanem što približnije. To je odlično kad se ostvari to što yes. ti žele. Dobro, još uvek možda nije u potpunosti, ali dobro. Definitivno sam uspeo, kao što ste spomenuli, prošle godine sam zatražio promenu tog ugovora i firma mi je izašla u susret i odobrili su mi trenutno, imam mogućnost da radim 6 meseci
bilo gde sveta i 6 meseci moram da budem u Sloveniji. Tako da tih 6 meseci kada nisam tamo koristim za neke od svojih mnogobrojnih putovanja, hobija i tako dalje. Dobro, u što bi se vrstao tvoje drugo zanimanje, ako mogu da kažem da je uopšte zanimanje ili ti je hobi, meni je vrlo zanimljivo da si instruktor ronjenja. I sad ovaj reci kako si do toga došao, mislim, otkud ronjenje, mislim, Stare Pazove i tako dalje, da smo na moru, pa da kažeš. Nismo baš blizu mora, da. Pa znate šta, ronjenje, more, generalno voda, meni je to uvek bilo nešto wow. Ja sam uvek more doživljavao kao božanstvo. Za mene more nije samo more, sunčenje, plaža i to, nego uvek sam imao tu neku veću povezanost sa njim. Kako je to sve počelo? Počelo je 2013. godine. Moja majka je tada dobila otkaz u Interkontinentalu nakon 30 plus godina rada tamo. I nakon toga dobila je neku otpremninu i rekla je, ok, sine, sada idemo u Egipat, idemo da ronim. Mislim, prvi povod nije bio idemo da uživamo. Međutim, ja tada imam 2013, znači ja tada imam 15 godina. Mi odlazimo u taj Egipat i jedan od izleta koji smo tamo imali je bio izlet brodom i dva zarona. Tu sam napravio svoja prva dva zarona i istog trenutka sam zaljubio u ronjenje i taj podvodni svet o kom sam uvek nekako maštao da ga doživim tako blizu, znate. Tako je počelo. Znači, počelo je samo kao jedna iskra ljubavi koja je u meni negde želela da se nadogradi, da naučim više. Znao sam još tada da želim da postanem ronilac. Da ću postati instruktor ronjenja nije mi tada još uvijek bilo poznato, ali znate, kada sam počeo kasnije da kod ronjenja imate puno tih nivoa licenci koje morate da položite i sada kako sam polagao jedan nivo, pa sledeći, pa sledeći, tako je u stvari moja zainteresovanost da ja učim ljude kako da rone isto rasli. A da li je u toj predpripremi ili pripremi trebalo da ti budeš, da se baviš nekim sportom, da imaš neko iskustvo pre toga, osim da si plivač naravno, da li razumeš ima ono nekog ronjenja na dah, što recimo probamo svi ponekad, da li su ispitivali to nešto, kapacitet pluća i kako to izgleda, šta su preduslovi? Da, ne, ronjenje na dah je definitivno mnogo teže i mnogo više se ceni u tom nekom sportskom svetu nego ronjenje sa bocom. Ronjenje sa bocom je daleko lakše i zaista na tim svojim putovanjima, na brodovima i na zaronima sam viđao ljude u poznoj starosti koji i dalje rone. Da li postoji neka starostna granica za ronjenje? Pa nema, zaista, mislim, starostna granica ne postoji. Granica postoji u smislu dokle god ste fizički spremni da zaronite. Ne preporučuje se da ljudi sa visokim pritiskom rone i tako dalje. Međutim, i u tim slučajima, ukoliko se dobije potvrda od lekara, možete da zaronite. Tu postoje neki određeni rizici, obzirom da je telo pod pritiskom prilikom zarona, postoje veći rizik od skupljenja vode. Dobro, kako to izgleda ovim... Da li može potpuni amater, plivač, da se prijavi kao turista kad dođe, na primjer, negde gde može da roni? Kao totalni amater, vi imate opciju da možete da zaronite takozvani discovery dive, odnosno šta to znači u prevodu. Vi možete sa instruktorom koji će sve vreme biti uz vas, vi možete da napravite zaron gde će instruktor kontrolisati svu vašu opremu, a vi ćete imati priliku da uživate u podvodnom svetu bez puno razmišljanja o tome šta morate da stisnete u kom trenutku i tako. Tako da jeste, stvarno i amateri mogu. Ono što dobijate kasnije sa školovanjem, učenjem ronjenja, dobijate to da se osamostaljujete i da onda možete da ronite na veće dubine, zanimljivije lokacije i tako. Dobro, kako izgleda održavanje tvoje ove kondicije za taj, pa sad i sport i zabava, mislim. Da. A pogotovo to da budeš instruktor. Da. Nema neki specijalni recept, stvarno. Znate, ja sam, mnogi ovde Pazovčani me znaju, ja sam u jednom periodu svog života imao 170 kilograma, to je onako bilo stvarno loše i puno. Međutim, u zadnjih par godina skinuo sam pa više od 50 kilograma. Svaka čast. Hvala. I to je stvarno definitivno jedna od stvari, recimo da sam ostao sa tom prethodnom kilažom, ronjenje za mene ne bi bilo uopšte mogućnost.
što više masnoće osoba ima, to je potrebno i više tegova da bi se ta osoba spustila u vodu, tako da sa 170 kg u tom nekom trenutku to bi značilo da bi morao da imam otprilike 23 kg olova na sebi preko tog ronilačkog odela da bi uopšte mogao da potonem. Dok recimo trenutno ronim sa 8 kg, dobro, zavisi opet od debljine odela koje se koristi i tako, ali značajno manje. Što i samo ronjenje čini više zabavnijim, prijatnijim. Dobro, kao instruktor jesi već imao iskustva? Kao instruktor imao sam iskustva u teorijskoj obuci ronilaca. I sada u novembru dvoje studenata iz Slovenije, dvoje kolega zapravo iz Slovenije, idu sa mnom u Egipat. U Egiptu ćemo se skupiti zajedno i tada ću im davati prve praktične instrukcije. Tako da će to za mene biti jedna velika stvar da u stvari sada ja sam taj koji obučava ljude. Međutim, trenutno komentare koje sam dobio za tu teorijsku obuku su bili da sam stvarno super instruktor teorijske obuke, da su bili zaista ono, zadovoljni sa tim prenosom, da sam im dao mnogo više nego što su očekivali i tako. Znate, najčešće ljudi polože te neke osnovne licence ili na turističkim putovanjima, pa to urade nekako usput. I onda na mestima gde se to radi tako nekako usput, tu najčešće ti instruktori rade na kvantitet. Gleda se da što više turista se... A koliko može grupa da bude? Pa ja sam instruktor britanske organizacije i meni je recimo dozvoljeno maksimalno tri studenta mogu da obučavam u isto vreme kao jedan instruktor. Dobro. A jesi ti sam imao prilike da roniš na nekim destinacijama atraktivnim? Ili imaš želju gde bi želeo da roniš? Da, pa za sada sam ronio najviše, ajde ovdje da kažem u komšiluku, Hrvatska, Grčka, Egipat, znači, to što Jadransko, mi je bilo bliže, more, jeste. Egejsko, u Turskoj isto. Tako da to su neke destinacije gde sam trenutno najviše ronio. Svakako u planu za neka naredna putovanja su mi Filipini, Maldivi. To su neke lokacije koje... Lepote. Šta te tu najviše privlači u ronjenju? Da li prirodne podvodne lepote koje bi su u njima? Ili ono potraga za blagom u nekim olupinama? Ili pećine? Šta ti tu najzanimljivije? Pa znate šta, kod mene prirodni taj aspekt definitivno ok, postoji fascinacija tim stvarno fenomenalnim podvodnim svetom. Međutim, kod mene što izaziva najveće interesovanje je zapravo taj sam čin ronjenja. Ta priprema, to planiranje tih vazduha, planiranje te opreme, učenje sada novih studenata. To mi je nekako najinteresantniji deo. Nikako ta priprema dela je kao ovaj za skok padobrana, po prilike ronjenje. Mislim, pa, mnogo treba da se obrati pažnja na ovaj opremu. Jeste, postoje procedure. Recimo mi pre zarona, u ronjenju je jako bitno, ne znam koliko je to ovako uopšte poznato, ali uvek postoji taj buddy sistem. Znači uvek rone dve osobe, minimalno dve osobe zajedno. Ukoliko su to neki manje iskusni ljudi, onda uvek mora da ide i neko koje većih kvalifikacija sa njima. To postoji upravo iz razloga da bismo imali redundanse, recimo da postoje dva creva dodatna sa vazduhom, da u slučaju da nešto nije u redu s jednom bocom, uvek možemo da se oslonimo na svog prijatelja, badija koji je pored nas i tako dalje. I onda to nije prevelik risk. Delo je riskantno, ali delo je riskantno. Uvijek jeste, ali... Znate kako, riskantno je ukoliko se ne isplanira kako treba. Da. Zašto sam spomenuo taj body system? Spomenuo sam ga zato što pred svaki zaron radimo nešto što se zove body check, gde u stvari proveravamo najosnovnije te vitalne stvari koje su nam potrebne pod vodom. Prva, da li možemo da kontrolišemo naš nivo, za to nam služi prsluk koji imamo, ronilački prsluk ili sada neki ronilci koriste uređaje koji se montiraju sa strane tela ili pozadje na jednoj metalnoj ploči. Bilo kako bilo, ti uređaji kompenzuju vazduhom, znači oni vas čine više plovnim. To je jedna od glavnih stvari. Zatim proveravamo sam vazduh, da li regulator daje. Da, ceo. Da. Dobro. Da. Zatim proveravamo stvari kao što su, na primjer, na manometru proverimo da li postoji dovoljno pritiska u boci. Nećemo započeti zaron ukoliko primetimo da neko ima manje od
200 bara, jer znamo da onda ta boca nije napunjena adekvatno i tako. Dobro, i koliko si najdublje ranio? Koliko, i koliko se dugo zadržavaš pod vodom? Pa, dužina zarona zavisi stvarno od, puno od te pripreme, jel? Ukoliko ronite samo sa jednom bocom, recimo 12 litara ili 15 litara, ta dubina ne može da bude prevelika. Prvo, maksimalna dubina na koju možete da ronite sa običnim vazduhom je negde oko 56 metara. Zato što ako biste išli ispod te dubine, kiseonik, taj parcijalni pritisak koji deluje na kiseonik, pravi kiseonik toksičnim na centralni nervni sistem, gde to onda može da izazove konvulzije pod vodom. Dobro je 50 i nešto metara, da. Baš. Pa dobro, no. Ali čak i takav zaron, najčešće se takvi zaroni već radi sa nekim dodatnim pripremama. Rekreativno ronjenje ima neko ograničenje do 40 metara. I to je ono što je dozvoljeno roniocima koji nemaju dodatne neke obuke, tako do 40 metara. Međutim, i to zavisi, kažem, od tih nivoa koje smo spomenuli ranije. Kada položite taj prvi osnovni nivo licence, u zavisnosti od agencije, neke agencije vam dozvoljavaju da ronite na 18 metara, neke na 20, ali to je taj neki prvi korak do 20 metara. Sljedeći korak bi bio do 30 metara, pa onda onaj tamo sljedeći bi bio do 40 metara. Odlično. Dobro, o ronjenju smo dosta pričali, a ima još tvojih talenata koje nismo pomenuli. Jedan je da si vrstan tenor, vrlo poželjen u svakom horu. Kako s tim stvari stoje? Pa znate kako, sad si, hvala, mislim, da, hvala u Sloveniji, gde je ovaj, verujem da si u nekom horu i tamo. Da, jesam. Započeo sam kada sam došao u Sloveniju, u Ljubljanu, falilo mi je muzika, stvarno mi je falilo pevanje. I započeo sam da pevam u horu koji se zove Zbor za vse, ili Hor za sve. Dobro. Tu je struktura članova zbora je stvarno zanimljiva, zato što ljudi su različitih godina. Jeste, da, jeste. Da, pretpostavljam, da. To me malo podsjetilo na horu Pazovička. Stare Pazovi, jeste, gde sam stvarno uvek voleo da dođem na te probe i da pevam sa tim divnim ljudima. I tu sam počeo, međutim, kasnije sam se pridružio horu medicinskog univerziteta, medicinskog fakulteta u Ljubljani i tu sam onda počeo da pevam sa malo mlađim ljudima, studentima ovog puta i tako. Kako im je repertoar bio? Joj, pa sad ste me uhvatili. Dobro, ne vezi, da li se sećaš bilo koje? Pa, repertoar je takav da smo uvek pevali ono u zavisnosti od prilike. Naprimjer, taj hor medicinskog fakulteta, Tu smo pevali više neke, možda duhovne pesme, onda pesme kao što je Gaudeamus i takve stvari koje su bile prikladne za određene događaje koje je organizovao fakultet. I u nekim trenucima je bilo i modernih pesama poput obrada nekih Michael Jacksonovih pesama. Dobro, bilo je više glasa, ja pretpostavljam. Jeste, da. Četiri glasa, da. Da. Ovaj prvi hor koji sam spomenuo, Zbor za vse, tu su uglavnom bile neke evergreen stvari, ono koje su primerene uzrastu. Da, primerene uzrastu, a i primerene nekako za sve te generacije. Stvarno, dobro. To su bile pesme koje će svako prepoznati i uživati u njih. Što znači da si se i tamo uklopio prilično dobro, jel? Pa znate kako jesam, stvarno ne mogu puno da se žalim. Prvo, Slovenija i Ljubljana kao lokacija su fenomenalne zato što to je tako jedna sjajna geografski položaj. More vam je blizu, planine su vam blizu, sve je nekako na nekih sat vremena. I onda je položaj neverovatan, mogu da ronim, zimi mogu da skijam, sve je tu. Dobro. Dobro, da li si zadovoljan sad kad te slušamo? Rekli bismo da jesi organizacijom svog života sada i poslom kojim se baviš jednim i drugim. Da. Kako bi ti rekao, da li bi volio da to potraje narednih nekoliko godina? Ili deceniju, sad već? Sad, ono sa ili imaš početka, neke druge planove, nešto, da? Teško je planirati. Stvarno smo generacija u kojoj je teško praviti neke dugoročne planove. I ti sami poslovi i sve to kako se u današnje vreme jako, kako da kažem, dinamično i menja. I teško je praviti zaista dugoročne planove. Međutim, ovakav stil života meni trenutno odgovara,
Uvideo sam sam da sa taj nomadski život koji ja pokušavam da, da vodim nije tako lak. Dosta umara i to, taj život u koferima i što nikada u stvari nisam kući i kada sam kući nisam kući, nego sam možda mentalno i dalje u Ljubljani i tako dalje. A onda i kad sam u Ljubljani nisam apsolutno ni tamo, nego sam svuda, tako da svaki stil života nosi svoje neke prednosti i mane. Ovo kako ja trenutno živim, definitivno ogromne prednosti su to što stvarno zaista mogu dosta da putujem, dosta se trudim da to neko vreme koristim upravo u tim nekim svojim hobijima, poput ronjenja, pevanja i tako dalje. Izgleda da ćeš za koju godinu možda i menjati taj stil života. Manje nomadski, a više... Da, znate, vidjet ćemo. Možda sam u nekom trenutku poželeo da imam malo bolji taj raspored života. Jer ono što sam primetio prošle godine je kada sam uveo taj neki raspored života sebi, onda je bilo vremena za sve, i za trening, i za odlazak sa prijateljima na piće i tako. Ovaj neki nomadski, haotični lifestyle nije toliko jednostavan za uklapanje sa svim obavezama. Dobro, želim ti mnogo uspeha i zadovoljstva u budućnosti, šta god izabereš. Hvala puno. Hvala na razgovoru.